Super Radio predstavlja. E pa, dragi studenti, malo čas smo imali priliku da vam predstavimo plaćene prakse u inostranstvu. Opet vam govorimo o putovanjima. Dakle, nije samo za vreme Tita moglo se putovati džabe, ima i sada mogućnosti da se putuje. A šta mislite, da li je moguće putovati i stići od tačke A do tačke B samo koristeći limenke? I to limenke Red Bulla. Jezda reklama kaže dajete krila, sad da li možete vi da poletite pa da stignete od tačke A do tačke B? Ne znam, ali moj gost se sad uozbiljio kada sam rekao sve ovo. Dakle, Marko Dimitrijević, neću da se šalim, dobar dan i dobrodošao. Ćao, bolje te našao. E, tako te volim kada budeš kao što smo navikli. Da. Dakle, Red Bull Can You Make It, avanturistička trka koja se po prvi put je otvorena za Srbe. Tačnije, tako je, Srbi Srpkinje, jel tako? Srbija prvi put učestvuje u ovom globalnom projektu. Ajmo mi da čujemo o ovom projektu više. Kako je generalno zamiš? Red Bull Can You Make It je globalni projekat gde su prisutne sve zemlje u kojima postoji prodaja Red Bulla. Akcenat je stavljen na studente. Konkretno tročlana ekipa studenta treba da stigne od tačke A do tačke B u Evropi. Konkretno cilj je u Parizu. Tako da ne smiju da koriste novac, ne smiju da koriste platne kartice, mobilne telefone, bukvalno samo limenke Red Bulla koji će koristiti u zamenu za sve ono što im bude potrebno usput. A da li je možda njima obezbeđen neki smeštaj gde da prespavaju ili se isto snalaze sami uz pomoć limenke Red Bulla? Mi ih bukvalno vodimo do tačke kretanja. Odatle su oni prepušteni sami sebi bukvalno. Imaju svoj ranac sa svojim osnovnim stvarima za put. Imaju 24 limenke Red Bulla, sve ostalo na njima. Da menjaju limenku za sendvič, za spavanje, za prevoz, za transport, šta god misle da im je potrebno. Sa 24 limenke oni moraju da stignu do Pariza? Oni bukvalno kreću sa 24 limenke, ali usput imaju checkpointe gde će ih čekati moje kolege iz Red Bulla iz drugih zemalja i davati im određene izazove kako bi zaradili dodatne broj limenki usput. Dobro, a sad, da li se znaju ove polazne tačke? Šta ako mene stavite recimo u nekom okeanu, kako ću ja stignem do Pariza? Da, mislim, znaju ja, se ne polazne... znam ni da plivam, a kamo li da letim? Pa dobro, pazi, sredit ćemo ti neku obuku, ali o tome drugom prilikom. Generalno, postoji pet polaznih tačaka. To su konkretno Prag, Firenca, Berlin, Barcelona i Edinburgh. Zavisi odakle se prijavljuje tim. A krajnja tačka, odnosno cilj je u Parizu za sve takmičare. Svi kreću bukvalno u isto vreme. I koja je nagrada? Iskreno, o nagradama ne pričamo, čak ih bukvalno ni ja ne znam, zato što je sama ova avantura jedna velika nagrada i mi jednostavno ciljamo na to da cilj ne bude osvajanje nagrade, već samo ta proživljavanje cele ove avanture, koje se bukvalno događa jednom u životu. A reci mi, koliko vremenski traje ta avantura? Da li su oni ograničeni vremenom da moraju da... Tako je, da. Avantura traje 7 dana. Znači, oni bukvalno moraju, konkretno timovi iz Srbije koji će kretati iz Praga, oni iz Praga do Pariza moraju doći za 7 dana. Usput obići te checkpointe, odraditi što više tih izazova. E sad, bukvalno nije cilj samo stići do Pariza, već je cilj usput odraditi što više tih zadataka i prikupiti što više, da kažem, online pratilaca, zato što će sve to biti online. Sve takmičare će pratiti Red Bull TV, tako da ovo dođe u neku ruku kao reality. Kao reality, moderni reality. Da, da. Pa dobro, to vam sam htio ti pitam šta ću bez telefona, jer majka navikla da me čuje svaki dan u pola tri, pa znaš, malo nezgodno bez telefona. Pa, Red Bull će ti obezbediti jedan telefon gde ćeš moći da se javiš svojim roditeljima i naravno ljudima iz Red Bulla bukvalno je obavezno javljanje na svaka 4 sata kako bi oni znali da je sve okej sa timom. E sad, hajmo mi više o timu. Kako treba da bude sastavljen tim, koliko ljudi, kako da se prijavimo i šta da ispunimo da bismo bili primjeni? Okay. Pre svega, tim se sastoji od tri člana, nebitno da li su momci ili cure, gde oni moraju da snime aplikacioni video u trajanju od 1 minuta i da to uploaduju na mreže tipa YouTube ili Vimeo. I nakon toga da to okače na našu platformu redbullcanyoumakeit.com. Prijave traju do 14. februara, bukvalno još 5-6 dana. Nakon toga, od 15. februara do 25. februara kreće glasanje za video, odnosno timove na toj platformi. Nakon toga će se znati koje dve ekipe idu na putovanje. Dakle, dve ekipe iz Srbije idu na putovanje, tako? A koliko ukupno ekipa je planirano da učestvuje u ovom izazovu? 165 ekipa iz celog sveta. 165 ekipa.
Da. Boga mi, bit će tu žurke u Parizu kasnije. Velika žurka, kad, da. Kad svi stignu, tamo bit će žurke. Velika žurka se čekuje. Dobro, hvala tebi na ovom gostovanju, smo nešto propustili, mi nismo. Jel imate neku promo žurku? Ne, mislim da je sve, promo žurka je bila. Bilo, i to sam propustio. Promo žurka je bila, pa eto. Sada ću samo propuštam stvari. Promo žurka je bila, generalno prvi naredni korak jeste završetak tih prijava. Pozvao bih sve studente univerziteta u Nišu i šire, naravno. Da snime svoj video sa ekipom do 14. februara i uploadu ga na redbullkenyamakeit.com. Dobro, hvala ti Marko na ovom gostovanju, pa se vidimo tamo. Hvala tebi, ćao. Teško da će mene primiti. Hvala ti još jednom. Dragi slušalci, 15 minuta ostalo do 30 sati, uskoro govorimo o godišnjem koncertu Mozaika iz Niša. Budite uz Super Radio. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs